Za porodicu Vučenović iz Stejanovaca ove godine nema zime, a tome je svakako doprinela zamena stare novom PVC stolarijom. Kao učesnicima na konkursu za povećanje energetske efikasnosti, opština Ruma je isfinansirala polovinu ukupnih radova. Zamenjeno je 13 prozora i dvoja vrata na kući, a kako kaže Vojislav Vučenović, ušteđeno je i do 50% energije od kako je to učinjeno. Pola novca od te ukupne svote, samo konkretno za prozore, bez roletni, dala je opština 160.000 i toliko smo novca izdvojili mi. Plus, ako želite roletne, klupice i komarnike, to gazda daje o svom trošku. Za konkurs se prijavilo 306 građana, a 267 ostvarilo je pravo na sredstva po konkursu. Iz opštinske kase za namene projekta povećanja energetske efikasnosti je izdvojeno 15 miliona dinara, ali je budžet zbog velikog interesovanja građana povećan za još 10 miliona dinara. Imajući u vidu da je projekat zamene stolarije na našoj teritoriji opštine Ruma u potpunosti finansiran iz budžeta opštine Ruma, moram da kažem da smo mi veoma zadovoljni kako je to sve proteklo i da je celokupan konkurs završen veoma uspešno. Ukupno je pristiglo 306 prijava, od kojih je čak 267 krajnjih korisnika ostvarilo pravo na subvenciju. Građani su naravno veoma zadovoljni, pogotovo imajući u vidu činjenicu da nije bilo ograničenja što se tiče visine iznosa subvencije. Zbog toga oni imaju samo reči hvale za celokupan projekat. Cilj je da se smanji potrošnja energenata, troškova, kao i da se zaštiti životna sredina. Stoga ovakvi i slični konkursi će se raspisati i za tekuću godinu, kako na lokalnom, tako i na državnom nivou.